što je garlic and shots. Edg ovičuljksi ežul salej s mile mokul. Ukinvolej usi ecic alsop kjekzić do goleb akul. Dazanu mirovog ad mavašukop. Da li ste nekada probali da govorite unazad? To ne može svako. Ili barem ne ovako brzo. Ajma snajob, aj mi vi žumovo nudas, aj mami tsejan rtečan idog, aj medi u unvon soulokš asavčijac, mansand mirovog dazanu i otejot. Njemu je ovo prirodni talenat i verovatno dat po rođenju, ali da govori unazad otkrio je tek pre nekoliko godina, a kako to izvodi ni sam ne ume da objasni. Riba ribi grize rep, per azirg i birabir. Vi meni postavite rečenicu ili reč, ja to samo kažem. Ne mogu. Evo, najob, to je Bojan od nazad. Ne mogu. Samo kažem. Imam dva stila. Prvi stil je od prve ka zadnjoj, znači prvu reč unazad, pa drugu reč unazad, pa treću, a ovaj drugi stil je skroz od nazad, od kraja teksta prema prvoj reči. Znači, ako je ovo život dugujemo jednoj ekološkoj katastrofi, onda i forstratak jokšolokje jondej ome jugud to viže. Kada je bio mali, majka nije primetila ništa neobično. Na vreme je progovorio, nikad nije previše pričao, a jednog dana samo rekao, ja to umem. Novi napad na Torresa. Aserotan Patdan Ivon. Prvo sam bila zapanjena, posle sam prihvatila to. I vodila sam ga kod psihologa, da oni mi kažu za čega u stvari će ta sposobnost biti najbolja jednog dana. Oni su rekli najverovatnije za jezike. Danas se i to potvrdilo. Bojan kaže da tečno govori engleski, nemački i španski, pomalo turski, odnedavno bugarski, makedonski i slovenački i neće se zaustaviti dok ne nauči ukupno 10 jezika. Planira da se na jesen upiše u Karlovačku gimnaziju. Voleo bih da budem prevodilac, tako, nešto sa jezicima. U nekoj firmi da radim sa jezicima, tako nešto. Za sada mu ide od ruke. Jezik je vežba najviše na računaru, uz Facebook igrice i kroz razgovore sa prijateljima iz inostranstva. Malo slušam kako zvuči jezik, kako ide taj ritam jezika. Onda odem na YouTube, na primjer ukucam, evo, Turkish lessons. I onda tu sve ima. I alfabet sve. Bu čok i. Čok to je vrlo, a bu i to je dobro, a bu čok i to je vrlo dobro. Bu čok i je. Ja, nije. U školi ga ne doživljavaju kao bog zna kakvo čudo. Mnogi ni ne znaju za njegove sposobnosti, ali oni koji su saznali pitali su čime se hrani. Moj odgovor je bio hrani se normalno, a ovo znam ovako. Kad je išao u 4. razred, ja sam kupila cveće i nešto da on pokloni učiteljici i on je na tom jeziku učiteljici čestitao 8. mart. I učiteljica je mene pozvala da pita zašto je nije rečeno da on zna taj jezik. Dvojčić je lepo reaguje, da. I drugari su ga najnormalnije prihvatili. Samo da bi se sa njim družili morali su da nauče i neke nove reči. Kada si, kvo praviš? Šta to znači? To znači kao gde si, šta radiš i tako. Grove Street jezik. Šta to znači? Tako su ga nazvali, pa zbog igre. Zbog igre. To je on tako nazvao. Aha, i kakav je to jezik? Šta je to u stvari? Pa ima malo makedonskog, bugarskog, tako dodajemo. Svašta. Najvažnije je da se razumeju, a kada zatreba na novo izmišljenom jeziku mladih Novosađana može i da se zapeva. Ecer se je moj, ani oliv, od šajšarid dak šanze nad šariz, jome nad širavk, en lejpša nekuvz, od semem sep šećuča zeku, aj. Mesto pesme začućeš javu pjev.